Ja sam iz Norwicha u Engleskoj, oko 20 minuta od mora. O, lepo, lepo, Lepo da. mesto, da. Da. Kao mali grad i mi imamo oko 10.000 do 15.000 ljudi. Zdravo. Zdravo, Boko. Kako si? Super, dobro sam, hvala. Kako si ti, Martine? Pa dobro sam. Da, bio je dug dan sa decom danas, Da. ali super je. Da, srećan sam da budem sa tobom večeras. Da. I ja, hvala ti što si se javio za danas i za današnji razgovor. Nema na čemu. To je moje zadovoljstvo. Također, ja znam da ćeš ti uskoro doći u moj grad. Da. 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 Da, ti ćeš se preseliti u Niš. Da, u avgustu. Da. U avgustu? Da, u avgustu, da, jedva čekam. Ja dođem sa porodicom. Ja imam ženu Srpkinju. I dva sina, Luka i Jasper. Luka i Jasper, da, rekao si mi, da. I pričali smo o tome da ćeš ti doći u Duvanište, da? Da, Duvanište ili Čajru. Da, zavisi od šta možemo da nađemo. Da. I Duvanište i Čajr u stvari imaju dosta zelene površine. Da, to je vrlo bitno za nas. Tačno. I plus rekao si mi i da tvoja kuća, odnosno kuća koju biste željeli da kupite, da treba da ima veliko dvorište ili bar neko dvorište. Da. Treba nam mesto za decu, zato što imaju veliku energiju. I treba nam mesto za to. Da, naravno. I koliko imaju godina Luka i Jasper? Luka ima 8 godina i Jasper 4, ali u četvrtak imat će 5 godina. Napunit će. Napunit će. Da, to je velika stvar za njega. Naravno, sigurno je srećan. Baš srećan. Da. I mi ćemo da pevamo srpske pesme i engleske pesme za to. Da, odlično. Da, bit će super žurka. Da. Da, imat ćemo idemo u igraonicu. Naravno. Sa prijateljima. Biće puno njihovih prijatelja, da, Lukinih i Jasperovih prijatelja. Biće, interesantno. Naravno. Da li je tražio nešto kao poklon za rođendan? Da, teško je ove godina, zato što mi selimo i nećemo... Se selite. Da, i nećemo da uzmemo previše stvari. Zbog toga ove godina rekli smo tatu i sestr brat, nemojte da kupite stvari za Jasper, samo idite negdje sa njim. Da, bit će lakše za nas. Da, naravno, bit će lakše, da, razumem. On će sigurno biti srećan u igraonici. Da. Ima nekoliko poklonče. Neko poklončića, tačno, to sam ja htio. Poklončića, da, malih poklona, da. I gdje vi živite sada? Ok, da. Ja sam iz Norwicha u Engleskoj, oko 20 minuta od mora. O, lepo. Lepo mesto, da. Kao mali grad i mi imamo oko 10.000 do 15.000 ljudi. Nisam tačno u Norwich, kao mali grad se zove North Walsham, ali niko ne znaju gdje je to. Niko ne zna gdje je to? Ne zna, da, Norwich je kao najveći grad blizu North Walshama. Razumem. Da. A to je u Engleskoj? Da. U Engleskoj, da. Južno i istok, ne znam tačno kako da kažem. Jugoistočno, da.
ili jugoistok je noun kao imenica, jugoistok, a Da. jugoistočno is actually more of an adjective kao Okay. pridev. Da. Ja. Razumem, da. I vi tu živite, tvoja žena, ti i tvoja deca, mislim, sve vreme ili puno godina? Da, živjeli smo ovdje već 15 godina. Živimo ovdje već 15. Živimo da u North Walsham. I pre 16-17 godina, u 2007. godine, suprugu sam upoznao u Nišu, da kad sam živio u Srbiji, kao volontirajući u crkvi, gdje sam vodio studentski rad i humanitarnu pomoć. Da. I poslije toga selili smo. Preselili ste se da, tamo. Da, i sad vraćamo se. Da. To je veoma lepa priča, da. Da, hvala. Moja žena samo priča na srpskom sa decom, ali ja nemam mnogo mogućnosti da pričam sa ljudima na srpskom, ali hoću da kad živim sa vama u Nišu, moj srpski će biti bolje. Da, biće bolji. Da, potrebno gramatike i padeži. Da, naravno. Kad sam živao u Nišu, živao sam sa nekim iz Vranje. Da, i nisam siguran ako sve sam učio je bilo dobro. tačno. Učio sam nekako kao kuku, lele, majko, abe, dabe, bate, be, itd. Da. Da. Tako pričamo i u Nišu, moram reći. Te neke stvari koje si rekao, da, i u Nišu možda ne koriste svi sve padeže. Da, nažalost, to je istina. Nažalost. Moja žena je Paračinka. I ona bolje priča srpski i ja učim kroz žene. Odlično. Kroz ženu, odnosno od žene. Da, od žene, from her. Da. Koliko dugo si ti 2007. bio u Srbiji? Da. Koliko dugo? Godinu dana. Godinu dana. Možda još malo. Moja žena je profesora, kako se kaže? Profesorka engleskog. Da, i morala je da završi na fakultet filosofski. Da, naravno. Da, i poslije toga vratili smo. Poslije toga ste došli u Englesku. Da, sve zajedno oko 12 do 16 mjeseci sam bio u Nišu. Nije loše. Nije loše, da, to nije kratak period. Da, i uvek sam rekao, jednog dana hoću da se vratim, i da, sad dešava. Wow, to se sad i dešava. Da, i dešava. Da, i ja sam srećan. Zašto radim od kuće. I ja mogu da radim od Niša. Iz Niša? Iz Niša, da, za isti firm. Aha, za istu firmu ili kompaniju. Za istu kompaniju, da. To je super za nas. Jeste, to je odlična situacija za vas, da. I nisam ti rekao malo pre kad si pričao vezano za tvoj srpski, samo stvarno hoću da kažem, tvoj srpski je sjajan, veoma dobar. Hvala. Da. Za mene, ja znam koliko stvari ne mogu da kažem, ali vrlo bitno za mene, kad sam živao u Nišu i htio sam da učim jezik, samo da pričam i ne previše da brinem ako pogrešim, samo da vežbam svaki dan koliko mogu. I da.
To je naravno. super, kako se kaže, advice. Savjet. Savjet, da. Ja mislim, to je možda najbolji savjet kad hoćeš da pomogneš nekom da on bolje priča i da se oslobodi, da ima više samopouzdanja. Ja uvek to kažem ljudima, jer moji učenici nekad meni pričaju neke situacije kao ja sam rekao, ne znam, pišam umjesto pišem, pa je to ispalo malo awkward, znaš, malo, ili smešno, ili nešto tako, ali to je najbolje ne treba da se osjećaju loše ljudi kad greše, to je normalno da greše, najbolje je da pokušavaju opet i opet. Da, i ja mislim ako probaš u Srbiju da kaže nešto na srpskom, svaka osoba je vrlo srećan zbog toga da si probao. Jeste. Da, sigurno. Da, ja mislim. I još kad ljudi vide i kad čuju da ti stvarno toliko dobro znaš srpski, da stvarno možeš s njima pričati, a ne samo ćao, kako si, nego stvarno možeš s njima pričati, oni će zaista, ja mislim, iskreno biti i radoznali i srećni s tobom da popričaju i da te pitaju i da... Tako je, da. I u početku na početku 1 na 1 je u redu, ali u veliku grupu je vrlo teško, ali sad ide bolje i bolje. Da, lakše. I lakše i lakše. Da. I vic, za sad vic je najteški stvar za mene. Najteža stvar. Da. Vic kao joke. Da. To je teško za mene da, kako se kaže, da razumem. Ali osim toga nije toliko loše sad. Ok. To je možda i interesantna, da kažem, tema. Šta ti misliš, imaš ženu koja je Srpkinja, čak si i bio ovdje dugo. Da li misliš da je smisao za humor drugačiji? Kako se ti osjećaš kad čuješ te naše viceve, kad čuješ šta ljudi pričaju ovdje? U Srbiju. U Srbiji vi volite da napravite vic od druge zemlje ili druge dela Srbije kao Pirot ili Crna Gora. Da. To je smešno. Jeste. Ali moj tast uvek voli da napravi vic. Jedan posle jedan. I nakon 3 jedan za drugim. Da. I posle 5 samo kažem da, ali ne razumem ništa ne razumem. Ali on uživa to. Da, on uživa u tome. Da, ali... Da. Pa dobro je. Ja često idem u teretanu i slušam interesantne stvari tamo. Kao, kako se kaže slang na srpskom? Mi isto kažemo slang. Slang, da. Ja učim mnogo stvari tamo, također. Da, ali tačno. Ne znam koliko stvari mogu da repeat. Ponoviš, da. Da ponovim preko Skype-a. Razumem. Da, razumem. Mislim da je to u redu da možemo reći po neku psovka. Da, psovka, da. Mislim da je to u redu, da, ali da, ne moramo puno, da. Ili ne moramo baš pričati to što se priča u teretani, da. Tamo ima svakakvih. Jeste. I kad si u ovom gradu, kao što je Niš na jugu Srbije, tu se dosta razlikuje ono kako ljudi pričaju, da kažem, na ulici. Da. Znaš, i onako kako bih, na primjer, to ponekad kažem učenicima, pa mi je zanimljivo da i sad kažem tebi, znaš, jer pitaju me kako je drugačiji je govor u Nišu, na primjer, ili na jugu u odnosu na ostatak Srbije, i ja im onda kažem posebno, moraš da imaš tu neku vrstu, neki kao switch, neki kao, moraš da promeniš to kako i ti govoriš, jer ti ne možeš ovako da govoriš kao neki standardni srpski u teretani ili na ulici u Nišu, jer niko tako ne priča na ulici.
slažem se. A s Da. druge strane u učionici moraš imati neki određeni govor. Da, i također ako idem u Beogradu, moram da pričam polako i da Da, sve je brže u Nišu nego kao jeste, Novi Sad, Beograd, jeste. da, Da. drugačije. Jeste, da, drugačije malo akcenat i tako, da. Ali to je možda ovdje izraženije da ti moraš u različitim situacijama drugačije pričati. Mislim da je to u drugim gradovima drugačije jer oni tako pričaju svuda i onda, znaš, a ovdje moraš totalno promeniti u odnosu na okolnosti, način na koji pričaš. I da li si uvek živeo u Nišu? Ili? Jesam, da. To je moj rodni grad. Da? I u Srbiji sam samo živeo u Nišu. Ali sam neko vreme živeo i van Srbije. Da. U Americi. Pa lepo. Da. Super. Da. I za sad, da li ćeš da se vraćaš tamo ili hoćeš da živiš u Srbiji za uvek? Mislim da ću živjeti ovdje za uvek, da. Super. To je plan. Sad smo definitivno i u fazi kupovanja, slično kao vi, samo smo možda par mjeseci ispred, u fazi kupovanja većeg stana, gdje ćemo imati spavaće sobe za nas i za decu, koju planiramo, još uvijek nemamo. Tako da smo, i plus ja sam se ovdje vratio još pre 10 godina jer sam dobio posao u školi koji je za stalno. Odlično. Da, i mislim da nam to odgovara ovdje. Da. Odlično, da. Mislim, to je najteži stvar u Nišu je da nađe kao stalno posao. Da. I nažalost, ja imam mnogo prijatelji. Prijatelja? Prijatelja, da. Ko sad žive negdje drugo. Njemačka, Austrija, da. Samo zato što nisu mogli da nađu poslovi. Tačno. Da, nažalost. Nažalost, da, ja imam i svi, ja mislim, imaju ovdje ljudi nekog prijatelja ili rođaka koji živi u inostranstvu. Da, nažalost, sve više mladih i edukovanih ljudi ide, ali tako je, da, to je istina. Nažalost, i Norveška i Amerika. Da. Švajcarska, Njemačka. Da, ali nadam se da ako ljudi može da rade preko internet, na laptop, ne može da seli, kako se kaže? Ne moraju da se sele ili da se presele. Da. Vidjet ćemo. Da, u posljednje vreme sigurno ima dosta i tih poslova. Da. I onda ima više i, da kažemo, ekonomija na neki način opstaje jer ima više novca iz inostranstva koje ljudi zarađuju u stvari sedeći ovdje ili živeći ovdje. Da. Tako da ne moraju baš svi da idu. Da. Po neko može i ostati. Pa dobro, da. Da. I ti si skroz, da kažem, tebi se skroz sviđa ideja da se vi preselite ovdje, da u budućnosti možda čak i do kraja života budete ovdje? Da, možda. Nadam se. Mi idemo da pomažemo u crkvi i ne znamo koliko dugo ćemo da budemo tamo, ali za sad je za uvek. I ja hoću da napravim novi prijatelji. Da stekneš nove prijatelje. Da, vidjet ćemo kako ide. Ja volim da se bavim sportom, kao što je fudbal, trčim, idem u teretanu i možda kroz toga ja mogu da napravim prijatelji. Da napraviš ili da stekneš prijatelje, da.
Pa sigurno može steći jednog prijatelja, sigurno, zato što smo ti i ja blizu i sigurno možemo ići zajedno pored Nišave na trčanje. Ja Super. to volim. Ima tamo i onih kao onih sprava, odnosno šipki, možemo malo trenirati, malo trčati. Sviđa mi se to, da. Da. I da, ja volim, kao porodica volimo da idemo na planinarenje Da. i volimo putovanje i nadam se da imamo mogućnost za to. Da. Moje, kako se kaže, otac moje žene je šumarski inženjer, Mhm. tako da često istražujemo šume kad god dođemo. I mi nadamo se da kupimo veliki auto Mhm. i da eksplorišemo, kako se kaže. Da istražujemo? Da, to explore. Da, To explore, da. Ja mislim da bi mi rekli da istražujemo. Mislim da je research and explore, if I'm not mistaken. I think it's the same word. same word. Da, zato što u Srbiji ima mnogo lepih mesta za obilazak, Da. ali neko od mojih omiljenih su Grza, Soko Banja i Vrnjačka Banja možda i Zlatibor. Da. Da, ali ne znam, šta vi volite? Gde volite da idete? Ti i žene ili? Jeste. Da, žene i ja i mali pas. I mali pas, to je bitno, da. Koji vrst? Maltezer. Maltezer, lepo. Da, Lina. Da, moja žena Jovana i pas Lina. Da, i nadamo se da ćemo uskoro imati još nekog novog člana porodice. Lepo. Da, mi volimo isto možda planinarenje. I never really know what to say about those words. Hiking, trekking na engleskom i na srpskom planinarenje ili samo pešačenje. Da. Ne idemo na neka visoka mesta ili duga pešačenja, odnosno duga planinarenja, ali volimo pešačiti. I išli smo definitivno puno puta Soko Banja, Vrnjačka, Zlatibor, Kopaonik. Da, lepo. Kopaonik, tamo ima lepih pešačkih staza kroz šumu isto. Danas smo baš bili, pošto je nedelja, pa smo imali vremena malo u okolini Aleksinca, u jednu kao malu šumu. Stara planina je blizu nama. Jeste. Da? Kad budete došli ovdje, možete u Staru planinu za par sati stići tamo. Da, nije daleko. Da. Da li si bio na skijanje tamo ili Kopaonik? Nisam, zato što u stvari mi čak imamo jedan apartman na Kopaoniku, ali ne skijamo. Okay. I zato ne idemo tamo na skijanje ni na Staru planinu. Ali smo idemo samo na čaj ili u šetnju. Da. Znaš, također i u Bugarsku. Bugarska ima lepe te kako bi rekli, ski rezorte. Da. Koji nisu skupi. Ako volite skijanje, možete i tamo naći Banjsko ili neki drugi. Nisam probao, ali hoću da sad imam mogućnost. Da. Da. Stvarno. To je možda jedna od prednosti života ili življenja u Srbiji. To što su, da kažem, neke stvari, neke aktivnosti možda jeftinije ili dostupnije možda. Šta je dostupnije? Dostupno je kao more available or more reachable, and maybe I'm missing a word in English, but just easier to get to. Da, easy to get to, da. Da, slažem se. Da. Još kad kupite i veliki auto, moći ćete obilaziti puno mesta, sigurno. Da li si čuo, na primjer, za Đavolju Varoš? Bio sam tamo. Da, već si bio. Da, već sam bio tamo. Lepo je, vrlo interesantno mesto. Da. I oblak. Kako se kaže, shape. Je tako, oblak? Oblik. Oblik, da. Da, interesantni oblici, da. I također ima
također je lepa priroda, pa možeš malo prošetati. Da. Da, to je lepo i bili smo u Sisavac, također. Ja, to mi je poznato, Sisavac. Da, ima puno ribe tamo i možeš da izabereš što ćeš da jedeš. I ima spa tamo sad. Da? Napravili su spa sa saunu, jacuzzi, bazen itd. I lepo je. Meni je mnogo poznato to ime, ali sad ne mogu da se setim. Da li znaš otprilike gde je to? Ne znam tačno. Sisavac. Da. Sad ćemo baš pogledati da vidimo. Nije baš daleko. Mhm. Blizu Kragujevac. Blizu Kragujevca? Da. Vidim da sad kažu i Sisavac terme ili Sisavac spa. Da, možeš ići na malo neki spa vikend, da, jacuzzi, topli bazen i to. Jedno mesto gdje hoću da idem je Golubac. Nisam bio tamo, ali previše daleko. Samo za jedan dan. Jeste. To i ja želim definitivno. Nismo imali do sad nikako prilike, ali bismo također želili da vidimo tvrđavu i taj deo. Je lepo. Jeste. To je dobra ideja. Da. Ja mislim da ste vi na pravom putu, znaš, na odličnom putu i sigurno će biti baš zabavno. Da, biće interesantno da vidim koliko još mogu da učim kad živim tamo. Da. I biće interesantno za decu. Moja žena samo priča na srpskom sa njima, ali retko pričaju na srpskom kod kuće, zato što sve je na engleskom, ali razume puno. Razumeju puno. Moj sin Luka će da ide u treći razred, da, i mora da priča na srpskom. Da. Nema izbor. Sad ima časovi svaka nedelja preko internet da vežba malo. On zna kako da piše, ali mora da vežba da priča na srpskom. Zato što ja znam u Srbiju, vi morate da pričate puno tokom, kako se kaže, časa. Da, na času ili na časovima. Da, više od nas. Zato što misliš u Engleskoj se više rade testovi i više je pismeno ispitivanje. Da, puno slušamo i pišemo, ne često pričamo, kako se kaže, in front of, ispred. Da. Odeljenja ili ispred grupe ili ispred nastavnika. To će biti teško u početku za njega. Verovatno, da. Posebno je zato što je on iz druge zemlje i još nije možda sasvim siguran u svoj srpski i da još bude, kako da kažemo, taj neki možda neka trema kao stage fright when you're ispred table, everybody's looking at you, the attention, pažnja je of the whole class. Ali da, hrabar je, ali bit će drugačiji na srpskom. Biće drugačiji, da. Kako se on osjeća zbog svega toga, zbog toga što ide u drugu zemlju i... Da budem iskren, promeni. U početku bio je baš srećan, kao jedva čekam da budem sa bakom i dedom. Ja imam mogućnost svaki dan da šetam oko grada u tvrđavi, idem vozom, kao mali voz. Da, čira, vozić čira. Jedemo u pležuru. Da. Mnogo stvari. Ali sad ponekad on je tužan, ponekad bit će tužno, kako se kaže, to leave
otići, da. Otići, da, njegov prijatelj ima puno. Da, ostaviti možda, we use that word abandon, kao ostaviti prijatelje, to leave them behind. Da. Da, bit će teško, ali za Jasper samo ima 4 godina, ne znam koliko zna o tome. Da, nije još sasvim svestan situacije. Da, ali mi imamo mnogo deca u crkvu kod nas i zbog toga vole da bude sa decom, da igraju. Da se igraju. Da se igraju. I zbog toga mislim da će biti lako za njih da napravi društvo, prijatelji. Da, čak i na srpskom. Da, naravno, on će se brzo prilagoditi, adaptirati, da, sigurno. Da. Samo potreban mali neki period adaptacije. Yes, da, ali za mene radujem se. Ja volim kao avanturu, jedva čekam da učim novi jezik. Znam da pričam malo srpski, ali... Znaš, ne samo malo, znaš dobro da pričaš. Da, ja sam učio, koristio sam ovo. Super knjiga, jeste, zaista je sjajna knjiga. Da, ali još uvek mislim na engleskom, ali hoću da mislim na srpskom, samo da kad sam sa ljudima, sa prijateljima, samo da odmara umjesto da kako se kaže, da se koncentrišeš i fokusiraš na svoju rečenicu ili na šta ćeš reći, na to šta ćeš reći. Da, razumem, naravno, bit će sve lakše i lakše. Da ti odgovorim i na to što si pomenuo tvoj srpski je stvarno sad već sada dobar, ali kad budeš imao prilike da ovdje pričaš sa ljudima svaki dan, svakog dana, to će, ja mislim, posle nekoliko mjeseci ti ćeš zvučati bolje od bilo kog Nišlije. Da? Da. Ja ponekad propovedam u crkvu, sad propovedam na engleskom, ali jednog dana hoću da propovedam na srpskom. Da, to će biti dobro. Ja deo evanđelsku crkvu. Da, razumem. Da. Možda to kod nas nije, da kažem, običaj propovedati u crkvi, znaš. Da. I to je u početku, pre 20-25 godina, to je bio mali problem. Kao da li su sekt, da li su ovo. Ali naša crkva je obična crkva u Englesku, u Ameriku. U Americi, da, u Engleskoj. Da, i u našu crkvu mi imamo oko 60 ljudi, manje više, pola Srbini. Pola Srba? Srba, pola stranac. Pola stranaca. Da, interesantno je. Zato što imate mnogo ljudi studiraju u Nišu. Koji studiraju, da. Koji studiraju i naša crkva je mjesto gdje može da, kako se kaže, da idu u crkvu na engleskom. Mi imamo pola engleski, pola srpski. Ne razumijem. Da. To je onda drugačiji, da kažem, koncept ili drugačiji neki sistem gdje imate i propovedanje na engleskom i na... Da, mi imamo slušalice za ljudi. Ako propoved je na srpskom, ljudi može da sluša na engleskom i kad pevamo, ekran ima reči na srpskom i na engleskom. Da. I to je lepo. To je dobro, da. Da li postoji posebna lokacija u Nišu? Episkopska. Da li znaš? Naravno, da, Episkopska ulica, da. Da, preko puta Star. Znaš, engleski Star, kao škola engleskog. Da. Star, preko puta tamo je crkva. Preko puta te škole ili preko puta toga. Da, blizu u Čošku.
To je baš blizu Česme možda? Da, mesto se zove Radosna vest. Mhm. Da, ima website na engleskom, na srpskom, Radosna vest, da. Ima mnogo stvari. U nedelju imamo službu Mhm. i tokom nedelje ima Talk English kao klub gdje ljudi može da ide tamo besplatno, da kao studenti. Vežbaju engleski. Da, za studenti, da. I Voice, to je kao hor. Za student, da, ima neke stvari. I rade u humanitarni pomoć. Da, kao humanitarni rad. Kao charity, da, humanitarni rad. Da, ima puno stvari tamo. Da. I da, hoću da pomažemo. Mi hoćemo da pomažemo. To je lepo. Ja zaista nisam znao za to, za tu lokaciju i u suštini za tu crkvu u Nišu. Ti bi to možda objasnio, to znači nije, mislim, to nije ni unutar katoličanstva, ni unutar pravoslavlja, to je, da kažemo, posebna kao hrišćanska... Da, mi verujemo isti stvari. Kao... U iste stvari, da. Apsolutno. Da. Samo možda kako izgleda. Kao mimo kao muzika, električni gitara, kao, kako se kaže, bubnjevi, da. Klaviri, da. Imamo mnogo stvari za decu. Sve je malo informalno. Da, razumem. Neformalno. Zvuči zabavno. Da, zvuči zabavno. Jeste, da. Ali još uvek ja i moja žena, mi volimo da idemo u ortodoks crkvu. Pravoslavnu crkvu? Pravoslavnu. Samo da budemo unutra, kako se kaže, ima kako se kaže, atmosfera. Atmosfera, da, jeste. Posebna je atmosfera unutar crkve, da, osjeća se neki, da, razumem. Da, to je to što si mi ti opisao ili što si mi objasnio, da, zvuči kao neko, da kažem, kao neki hands-on experience. Mislim, mogu raditi svašta, pričati, organizovati te i službu i mogu svirati instrumente. Jeste, da. I, socijalno je nekako, da kažem. Jeste, da. Crkva nije samo za nedelju, za služba u nedelju. Da. To je kao sve tokom nedelja. Mi hoćemo da radimo sa ljudima ko nema pare. S ljudima koji nemaju para? Da, i to je bitno za mene, zato što ja sam ekonomista i radim ovdje za hrišćansku dobrotvornu organizaciju koja pomaže ljudima da izađu iz dugova. I zbog toga to je bitno za mene i mislim da sa mojim iskustvom ja mogu da radim neke stvari. Neke stvari, da, sigurno. Vidjet ćemo. To je veoma plemenito. Plemenit posao koji ti radiš, kojim se baviš. Da, to je bitno. Za mene nije bitno da dobijem najviše pare, što mogu. To je bitno da uživam gdje radim i da radim nešto, kako se kaže, nije bitno, kao... Nešto što pomaže ljudima, što ima nekog smisla, purposeful ili fulfilling ili, da. Kako se kaže fulfilling na srpskom? Naprimjer, rekli bi nešto što me ispunjava. Da. I nešto što ima svrhu ili nešto što... Da, maybe I'm blanking on the word, but možda, ali nešto tako slično bi, da, mogao da kažeš i za, ne znam, za ljude, na primjer, koji su doktori ili nastavnici, neko ko pomaže društvu, ko gives back ili nešto tako. Tako je. Pomažeš ljudima. Da. Nadam se. Da. Možda mi je interesantno da te pitam samo,
pošto je tvoja žena iz Paraćina, da li je ona studirala u Nišu ili kako ste... Da. Ona je Da? Paraćinka, Da? ali živjela je u Nišu oko 25 godina i studirala je na filozofskog Da, rekao si mi engleski, da. engleski. Ona je, kako se kaže, 85. godina. A, ona je 85. godište. Godišnje, da. Godište. Godište, da. The year you were born, like a generation more or less. I know we wouldn't use it like that in English, but ali da, kažemo godište kao the year you were born. In English, we don't say that, but I know in Serbian you say that. In 1985, da. Right, exactly. And sometimes, like in English, you would use the word generation for the graduation year, I think. Something like the year of, or the generation of, or the class of. Class of, yes. Right. A na srpskom mi koristimo u stvari datum rođenja ili godinu rođenja za generaciju ili za to, da. Ja sam, na primjer, 88. godište. Ok, pa super. Da li si bio na filozofskog? Ne, ja sam bio na medicinskom fakultetu. Ok. Ja sam farmaceut po struci, po zanimanju. Sad promenio. Pa ja mislim da ja sam sve vreme nastavnik. Da. Sve vreme nastavnik i u školi učim decu neke predmete vezane za farmaciju, a na internetu učim ljude srpski. So, I kind of put it all together into maybe being a teacher, but just teaching učim drugačije stvari. Da. I s jedne strane je sličan ili isti posao, kao posao nastavnika ili učitelja, a s druge strane se veoma razlikuje i radim sa različitim ljudima ili učenicima. U školi bi bili učenici, studenti su samo na fakultetu, da? I onda u školi imam učenike, oni nisu možda preterano motivisani da uče. So it's a different structure, I mean, and i onda na internetu i na Itokiju gde radim srpski mogu upoznati ljude iz svih delova sveta i oni baš vole da uče srpski i veoma je to interesantno. Ne samo da radim kao nastavnik, nego da upoznajem ljude kao što si ti, da pričam sa njima da vežbaš. Da, mislim... I kada više voliš? Da radiš preko internet ili lice na lice? Pa to su isto kao da kažem, što bi na engleskom rekli kao dve strane novčića. Ja lično ih vidim kao, they're just two halves of my work or of what I do. I kind of see it like that. So sometimes I would think about maybe not working in school and only working on the online. But I think I would miss, one if I quit the other. Ima svoje prednosti sve i mane, da? Prednosti i mane. Da, slažem se. Ja radim od kuće, ali svaki mesec ja radim, kako se u glavni head office, kako se kaže, glavna kancelarija. Da. I think we have a word for that, like, it's not really headquarters, but head office, možda glavna kancelarija, da. Ja radim tamo oko 2 do 3 dana, da imam, da budem sa ljudima. Da, živi kontakt i direktni kontakt. Da, i sviđa mi se to, da imam oba, da. I kad živim u Nišu, još uvek moram da se vratim svaki mesec. Da budem tamo na poslu. Da, bit će interesantno kako ide, ali nije loše. Oni će da plati za kartu, za putovanje. Da. Da.
vidjet ćemo. Ja ću da, možda ja imam mogućnost da slušam YouTube, da, znam da imate mnogo stvari na YouTube i često slušam te kad pravim večeru. Da, Da, pametno. Da, zato što ja nemam mnogo vremena da učim, zato što ja imam zauzet život. Da. Ali imam mogućnost da te slušam kad pravim stvari. I da Multitasking. Multitasking, da. I imate mnogo drugačije teme. Kako misliš, teme? Da. Misliš na mom YouTube kanalu ili? Da. Da, sviđa mi se to. I to je razlog zato što sam htio da pričam sad sa vama. Sa tobom, ne moraš mi persirati. Da, sa tobom. Da. Zato što ja sam uzeo kako se kaže, a lot of benefit. Puno si, kako da kažemo, puno ti je koristio, puno su ti koristili ti videi koje si gledao? Da. Zbog toga. Da. I da, srećan sam što ti radiš preko YouTube-a. Da. I nadam se da sve će biti veće i veće za tebe. Da, hvala. I ja se nadam... Da, hvala ti. Ja se nadam prvobitno ili primarno zato što bih voleo da me još više ljudi nađe da bi mogli da uče srpski. To, ja to volim da mogu da im pomognem. I onda zbog toga bih voleo i ja da kanal bude veći, ali za sada, kako da kažem, nisam nestrpljiv. Da. Znaš, ne razmišljam mnogo megalomanski u tom smislu i ne plaćam reklame, nego ostavljam da ceo YouTube ide organski, da ljudi nađu, da zaista ljudi koji žele i kojima treba to vide, to mi je drago i to mi je cilj. Da, slažem se. I ti si baš lako da, kako se kaže, to follow. Za praćenje? For following? Da. Zato što pokušao sam da slušam kako neki čas preko YouTube-a i nije bilo toliko interesantno, toliko lako da učim, ali kad slušam stvari što ti napravio, to je odlično. Hvala ti. Ne promeni ništa. Hvala ti, da. Ne menjaj ništa. Neću, hvala ti puno, da. Ja mislim da ja baš i nisam mnogo interesantan, ali trudim se da samo bude edukativno. Da. Jeste, interesantno je za mene. Da. Jedva čekam da pričam sa togom lice na lice u bulevaru. Uživo na bulevaru, da, sigurno. Baš ćemo biti blizu i stvarno možemo ići na Kej. Ja mislim da je to meni najlepše. I Luka i Jasper mogu krenuti i Lina, možemo svi ići tamo u šetnju. Super. Da, Luka i Jasper vole životinje, ali posebno pse. Da, pse, kuce, Htio sam da te pitam. Za tebe gde je najbolje mesto kao restoran, kafić, gde voliš da ideš? Sa ljudima možda, ne samo za malo piće. Da, razumem, pa znaš kako je ovde, ima ih previše, ima ih puno. I ako me pitaš za, na primjer, ako me pitaš gde mi je neka, da kažem, omiljena hrana, it's hard to say favorite, but negdje gdje baš volim da idem, postoji jedno mesto, nešto kao kafana, zove se Ordinacija. Ok, Ordinacija? Ordinacija. Oni u stvari imaju dve lokacije. Jedna sad nova lokacija je preko puta novog kliničkog centra. Da, znam gdje je to, da. Imaju lepo sad, tu su napravili, kao prvo ide veliko dvorište, i onda je malo dalje od ulice i
i taj kafana, restoran, oni imaju možda malo drugačiju hranu. Nije ona klasična, ti si sigurno bio u kafani, znaš kako je roštilj i to sve. Nišlička mehana, idem tamo često. Nišlička mehana, ti to, da, normalno, da, to su sve te klasične kafane kojih ima puno, ja ih sve volim, naravno, ali ordinacija mi je kao neko osveženje, zato što je malo drugačija. Vidjet ćeš kad budeš otišao tamo, oni imaju ćevape koji su drugačiji malo, koji su od... mislim da ih donose ih, bar oni kažu da donose te ćevape s Kosova, od malo drugačijeg mesa, pa je drugačiji ukus, vrlo interesantno drugačije. Imaju neku vrstu ovčijeg mesa. Ovče, lepo. Da, imaju i klasične, naravno, roštilji i ostalo. Pastrmajlija. Pastrmajlija je nešto možda možeš reći da malo izgleda kao pizza, ali nije. Mislim, isto ima testo prvo. I onda preko testa su komadići mesa i kačkavalje preko koji je istopljen. Lepo. A spolje je hrskavo, kao krcka, znaš, kao crunchy. A unutrašnji deo je mekan i mesnat. Interesantno. Da. Nikad nisam probao. Da. Pa ja volim grilovano meso. Naročito pileći batak, ćevape, možda rabacu u kajmaku kod Rajka. Kod Rajka, naravno, da. I jedne godine sam išao u Leskovac na roštiljadu i uživao u punjenoj pljeskavici. Baš lepo. Da, to je ukusno. Da, tamo je obično velika gužva, ali je dobro. Ali nažalost nisam kao pravi Srbin zato što ne volim burek, ni rakiju i probao sam, ali ne volim belmuž. Bio sam belmužijada. Bio si na belmužijadi, da? Bio sam, da, ali ne sviđa mi se. Da, razumem. Iskreno, ni ja nisam kao pravi Srbin, jer pod broj 1 ne pijem i ne volim rakiju. Ne. Burek mi je ok, ali je zaista previše mastan i radije bih doručkovao nešto drugo. Burek mi je verovatno na 10. mestu, znaš, pre bih našao nešto bolje. Tako da, slažem se s tobom, da. Da, sviđa mi se vino od višnje ili maline. Imate Riva, ako znaš kada je to, Riva pizzerija. Naravno, pizzerija Riva, da. Tamo ima lepo vino, tamo. Da. I sviđa mi se to. Umjesto pivo ili... Da, razumem. Da, neko lepo ili kvalitetno vino, da, razumem to. Zvuči bolje nego prevelike količine piva. Da. Mislim, ja moram biti iskren, ja uopšte ne pijem alkohol. Uopšte? Ništa ne pijem. Šta piješ? Kiselu vodu, cedevitu, čaj. Moje žene vole to. U Engleskoj mi ne pijemo kiselu vodu toliko. Da, ali znaš, za vas u Srbine, to je obično kad jedite negde kisela voda, hleb. Da, to je interesantno za nas. Da, mi pijemo kao obično, kao česmovača. Česmovača, da. Ili samo negazirana. Da, obična voda, naravno, da, česmovača. Pa jeste, puno mi to ljudi kaže, znaš, iz različitih zemalja. To je baš nešto izgleda ovdje specifično i ima dosta izvora. To je sve izvorska voda. Da. To je baš je ukusna u stvari, ako možemo da kažemo da je voda ukusna, jer voda i nema neki ukus, ali znaš šta hoću da kažem, nekako je osvežavajuća i... Da. Mi često kupimo Prolom. Naravno. Voda i da. Puno ljudi uzima Prolom, kažu da je dobra i da ima magnezijuma dosta. Da. Da je dobra za bubrege.
Za šta? Bubreg, kidney. Kidney, ok. Da, Da, da. slažem se. Na primjer, ne mogu ni reći kisela, jer ja mislim da to kisela voda u stvari malo se i razlikuje od gazirana voda. Jer kisela je ipak nešto što predstavlja izvorsku vodu sa prirodnim mineralima i anionima. Znaš, gazirana voda is just sparkling water, koja, na primjer, u Americi je odvratnog ukusa. It's just disgusting, you know. I agree. It's interesantno je za mene koliko drugačije stvari kao ukus, obični stvari kao krastavac, paradajz u Srbiju. U Srbiji? U Srbiji, da. Zato što ovdje u Srbiji je mnogo ukusnije. Ne mogu da verujem kako drugačije je stvari. Kao voće, povrće je i da. Jedva čekam da budem sa vama i da jedem svežih stvari kao lubenice, jedva čekam. Kao glava. Jeste, da, kao 3 glave, da. Kupiš jednu 20 kg. Jeste, ja obožavam lubenice, one su stvarno prelepe. Da, i ne znam kako je u drugim delovima Srbije ili u drugim gradovima, ali mislim da ovdje možeš imati prilike, čak možemo o tome možda i pričati kad budeš došao. Mislim, a i ovako generalno hoću da kažem, imaš puno proizvoda, puno hrane koju ne samo da možeš kupiti u supermarketu, naravno, ali možeš naći nekog, ako hoćeš prirodan med, ako hoćeš piletinu, jaja, mleko, možeš naći nekog direktno sa sela koji je tu blizu na 20 minuta, pola sata i možeš kupiti direktno proizvod koji je domaći, koji je, znaš, I'm not saying it's organic and perfect, but still it's, znaš, opet je manje više, da, ali opet je nekako prirodniji. Da, slažem se. Da, ja jedem jaja svaki dan i rekao sam, samo juče sam rekao ženu, moram da nađem najveće i najtamnije, kako se kaže, kako se kaže jajk na srpskom? Žumance, da, to je dobar znak. Da. Ako ja je dobro. Jeste, da su pilići jeli neku hranu koja je imala karotena, vitamina A, neku dobru hranu možda ili prirodnu, da. Razlikuje se stvarno. Može se stvarno vidjeti velika razlika kad se kupe jaja koja su baš mi kažemo domaća. U smislu ne iz supermarketa, neke masovne proizvodnje, nego od nekog, kako da kažemo, od nekog seljaka ili nekog koji ima svoju jednostavno proizvodnju. Their own production, da. Da, pa mi ćemo da idemo u pijacu ako imamo ako imamo dobrih stvari umjesto supermarket ideje, ali... Da, naravno. Da, razumem. Da li postoji pijaca u Duvaništu? Možda ne. Ne, možda Bulevar je... Kad sam episkopske ima u ćošku kao pored Paliluska rampa, znam da moje tašta, mislim da on ide možda tri pijace da nađe najbolju, razumijem. Tvrđvi ima velika pijaca. Mislim da su je sad premestili, mislim da više ne radi tamo. Sad su to napravili malo lepše, pošto je ipak centar, mislim da tu više ne radi ta pijaca. I da li još uvijek imate muški market? Muški market? Da, ima stvari za auto, ne znam kako se zove. Misliš vikendom? Da, pored tvrđvi, da.
Da, autopijaca Da, ili buvljak možda ga neki zovu. uvijek, da. Buvljak. Flea market, da. Da, kao flea market, da, tačno. Uvijek. Ja nisam tamo bio godinama. Baš sam pre 2 dana razmišljao o tome. Ja iskreno mnogo loše stojim, mnogo mi loše idu te neke stvari vezane za majstorisanje. Da, Ali mi je baš pre 2 dana palo na pamet da odem zato što se sjećam da je tamo bilo jeftinih knjiga. lepo. Ok. I was just thinking, I'm not even sure. I hope it still works, subotom ujutru, nedeljom ujutru. Nadam se da i dalje radi. Da, pa morat ćemo da kupimo knjige. Da. To je drugačije. U Engleskoj mi ne kupimo knjige. Sve je besplatno. Misliš na udžbenike? Misliš na udžbenike, textbooks, U da. školi sve je besplatno. To je stvarno lepo, da. To je ono što jeste. Naravno, i u Engleskoj vidiš i moji rođaci u Austriji mi to kažu da je sve besplatno i knjige i sveske i pribor Da. i hrana. That's also a big difference. Hrana. Da, za nas hrana je besplatno samo za prvi razred. Jasper, koji ima 4 godina, hrana za njega je besplatno. 4 godine? I mislim, isto za 5 godina. Luka, on ide na 3. razred. Ide u 3. razred, da. 3. razred, da. Sad mi moramo da platimo. I to je oko 300 dinara za ručak. Razumem. Da, nije loše, ali da. Da. Ali ne znam kako se kaže, radno vreme za nas je drugačije. Škola počne u 15 do 9 i završi u 3:15. Da, završi se u 3:15. Ali čuo sam u Nišu, ne znam ako je isto za celu Srbiju. Za celu Srbiju. Imate kao, kako se kaže, morning i morning group. Prva smena, first shift, prva smena. Okay, prva smena i druga smena. Da, ili jutarnja i popodnevna smena, da, ili prva i druga. Tačno, to je u celoj Srbiji, ja mislim, sistem. Ok, da. I zbog toga moja žena neće da radi u početku, zato što morat će da bude sa decom. Mi ne znamo ako Jasper će biti ujutru i Luka posle podne. Razumem. Da, i mora da čuva. A ja mislim da će oni biti, mislim, zavisi jer Jasper u stvari tek prvo treba da ide u predškolsko. Da. I'm not really sure how that works. And then later, oni su obično ista smena ako su parni. Naprimer, 1., 3., 5., 7. Well, not necessarily, I guess, but vidjet ćemo, vidjet ćete. Da, samo htio sam ti reći, ono što je dosta drugačije u našem školskom sistemu, u našem obrazovanju, je što škole u Srbiji uopšte nemaju kantinu. Da, morate da idete za pecivo negde. Da, moraju da izađu, moraju da pređu ulicu deca, moraš da im kažeš budite pažljivi kad prelazite ulicu, da vidite auto da li ide, znaš. Ne znam kako se osjećam o tome. Zašto? On imaće samo 9 godina. Da. Vrlo mlad, da bude sam na polju. Da. Mislim, generalno je u redu, generalno je, znaš, ti možeš vidjeti, na primjer, ujutru kad voziš pored škole, da ima puno dece, svi voze sporo, imaju čak i onaj, znaš, ono kao, imaju taster na semaforu i čim pritisnu taster, odmah je crveno za auto, a za njih je zeleno. But still, I know what you mean, it's a little worrisome, but it's generally okay, you know. Da. Meni se to ne sviđa. Ne sviđa mi se čak ni za moje učenike, oni imaju po 17-18 godina, čak su već i punoletni, ali oni moraju ići daleko da kupe hranu, kasne na časove, znaš, ili odmori nisu dobri, jer ako pričamo o toj drugoj smeni,
ona počinje u 2 popodne i imaju odmor u 4:30. Like, that's too late for lunch, that's 4:30, you know? Yeah. Da, vi jedite kasnije od nas. Mi jedemo 8 za doručak, manje više, Da, 12 do 1, a onda 6 Da. za večeru. Ali za vas je malo drugačije. I ponekad kad sam tamo, Mhm. samo jedem 2 obroka. Samo kao nešto ujutro i nešto u 3, 4, da. da, I možda nešto malo uveče, kao neki sandvič, tost. užina neka, da, Može Cezar ili Cezar salata, da, da, nešto, da, i palačinke, da. naravno, da. Jeste drugačije i malo kasnije jedemo i možda dosta kalorično jedemo i da, I sad, generalno. sad imate mnogo brzo hranu. Mnogo brze hrane. Mhm. Brze hrane, da, pre 16-17 godina kad sam živio tamo, niste imali mnogo brze hrane. I ljudi su bili, kako se kaže, nije skinny, mršavi. Sad malo Sad, još malo. da, ja mislim. Zbog toga, mislim. Moguće. Da. Mislim da to ima uticaja, naravno. To je faktor, a također je nekako ceo, kako da kažemo, stil života drugačiji i onako više je globalizovan i deca su manje aktivna, ja mislim. Da, upravo si. Da. Ja već imam neki, kako da kažem, like a larger sample size, jer već 10 godina radim u školi i sad, ja mislim, po prvi put mogu vidjeti da su već i deca, to se stvarno nije dešavalo pre u Srbiji, da deca u srednjoškolskom uzrastu budu gojazna, da budu baš onako, znaš... Da, nažalost. Da. Ali da, to je možda nedostatak, a možda i prednost, jer sad imaš ove aplikacije, ne znam da li postoji neki ekvivalent u Engleskoj, mislim na Glovo i na Volt. Da, imamo. Da. Yes, da. Kao Uber Eats. Da, kao Uber Eats, da. Da, imam, da. To je iznenađujuće možda da je toliko popularno u Srbiji, ali očigledno je da i Srbija nekako, vidiš, ide tim nekim, globalističkim trendovima. Glovo i Volt non stop 24 sata voze bicikle, motore. Lako je. Da. Koristi, da. Ja imam prijatelj ko živi u Nišu, bulevar, blizu, kao bulevar Nemanjića 13. Da. I on je sa Novog Zelanda. Wow, ok. Da. I 6 dana nedeljno koristi Glovo. Svaki dan, da. I koliko komerc. Da. Ne pravi ništa. Da, razumem, da. Što da ne, to je sad bar ima izbor. Kao što si rekao, pre 15-16 godina, tad sam baš ja otprilike upisivao fakultet. To su samo bile ćevabdžinice. Samo pljeskavica, burek, ako ideš u pekaru, burek, i to je to. Sad, I don't know, we still don't have Indian or Thai food or Chinese, we still don't have that as fast food, we have some restaurants, but as fast food, I guess we don't, but we still have a lot of, mislim da ima više izbora nego 2007. Da. Da, to se. Da, ne znam zašto nemate mnogo kineske restorani, zato što imate puno kao kineske prodavnice. Da. Tačno. Hranu. To jeste čudno, da. Mi volimo ponekad da odemo u Pobedinoj ulici. Da.
u Pobedinu, da. They don't call it Pobedina anymore technically, but everybody calls it Pobedina, right? Znaš na koju Da, ulicu da, da. mislim? Moja žena je živjela tamo. Oh, da. Obrenovićeva. Tačno, ti znaš bolje, da, Obrenovićeva, da. Tu ima u stvari 2 kineska restorana. Stvarno? Da, mi tu ponekad odemo, ali to je stvarno malo, možda da je samo 2 za ceo grad. Da. Ali, Da. da. Možda je već kasno, Martine, možda, ili sigurno ti imaš obaveze sad i sa Lukom i sa Jasperom. Bilo je neverovatno interesantno pričati sa tobom. Da pričam sa tobom. I ja. I definitivno se radujem tome da se vidimo i uživo uskoro. Da, u definitivno. Nišu. Da, ja ću da pošaljem mail kad dođem da i možemo da idemo na piće. Važi, super. Hvala ti puno za večeras. Da. Ne, hvala puno za sve što radiš preko YouTube-a, besplatno za nas. I nadam se sve uspeha. Hvala ti. Hvala tebi, hvala ti na komplimentima i na podršci i laku noć i čujemo se. Da, laku noć. Vidimo se. Ćao Martine. Pozdrav.